da tako, s tim u vezi, moje pitanje, vi ste još pre više od godinu dana rekli da će grad uskoro obezbediti te instalacije za legalne priključke vode i struje, što sada nije moguće s obzirom na spor koji se vodi. Sa druge strane, vlasnici splavova koji su spremni da zakupe vodno zemljište čekaju te priključke i sada uskoro, evo, sledi nam i intenzivna letnja sezona. Moje pitanje je kako ćete vi rešiti taj problem? Mi očekujemo da će uskoro biti. Očekujemo da ćemo uskoro obezbediti. Očekujemo. Pa nema presude, sve si pomešao. Nije u sudski proces u to. Vi prejudicirate odluku suda. Nije sudski proces u to. Vi prejudicirate odluku suda. Ne, ja ne prejudiciramo. Stani bre, polako bre, logorežim. Polako, pa zato što znam da nismo kršili zakon i zato što znam da smo ga prekršili u roku od 7 dana bi bili izrečene mere. Nakon godinu dana ne znaju kako da se izvuku ono što su se sami zapetljali i sad traže način kako, pa ti koji su već godinu dana nas drže, pošto smo mi njih pitali, ako je nelegalno, recite da je nelegalno, ali dokažite zbog čega je nelegalno. Godinu dana ne postoji njihova odluka, samo nas ovde usporava u ovom procesu, ali ne brinite, ja očekujem da će uskoro biti i da će vlasnici splava dobiti legalne priključke. Možete samo da kažete na osnovu čega očekujete, kako ćete to rešiti? Očekujemo da će to uskoro biti. Očekujemo pravo da očekujemo. Pa na osnovu istine, na osnovu pravde i na osnovu toga da je sada već sve spremno, jer tada da smo to i doveli nismo bili ni blizu ove pozicije u kojoj se danas nalazimo, tako da ja verujem. Ajde, izvolite dalje.